Tatić po našem prezimenu. Ovaj, salaš se nalazi na domak Turije, ovaj, na obali Velikog Bačkog kanala i ovaj, površine nekih 4 hektara na kojima imamo što šta, od životinja, voća, povrća, vinograda i ostalo. Ovaj, ovdje smo zasnovali porodicu našu, znači imamo jednu malu bebicu, devojčicu, godinu i pol dana i ovaj, ne planiramo da se zaustavimo na tome. I ovaj, to je to, moje ime je Pavle Tatić i ovo je moja supruga Sandra. Eto, nek kaže ona nešto o sebi i o našem životu i o ovaj, odlasku u grad, na školovanje i vraćanju na selo i eto to. Pa da, mi smo se upoznali još kad smo bili deca, s obzirom da smo oba išli u osnovnu školu u Turiju. Kasnije smo jedno i drugo išli u srednju elektrotehničku školu u Novom Sadu. Tamo smo nastavili studiranje. Pavle je upisao poljoprivredni fakultet, a ja sam upisala fakultet za turizam. Tako da smo oboje živjeli u Novom Sadu i nakon toga, ja kad sam završila svoje master studije, onda smo se venčali pre 2 godine. Da, 15. septembra pre 2 godine. Preselili smo se na Salaš i tada počinje naša salašarska priča. Što se tiče samog ovog salaša, ideje o našem životu ovde, to je sve nastalo pre 9 godina, ovaj, kada smo i uzeli ovo zemljište. Moja porodica se bavi ratarstvom, ovaj, dugo godina od mog dede, pradede i tako. I, ovaj, i eto, ja i brat smo nastavili ovaj, u tom nekom pravcu. S tim da sam, eto, hteo da sa ovaj, neke klasične ratarske kulture pređemo i na nešto drugo, da povežemo sa ratarstvom i voćarstvo i vinogradarstvo i povrtarstvo, uzgoj ribe, uzgoj stoke i bavljanje turizmom, etnoturizmom kako je danas popularno. Ovaj salaš nekadašnji, to u stvari bio jedan stari objekat, okružen sa 4 hektara zemlje. Ovaj, ta zemlja je bila klasična ratarska zemlja, koja je, ovaj, nije bila toliko atraktivna ni zbog svog kvaliteta, ni zbog samog pristupa ovom Velikom Bačkom kanalu, koji je bio dosta urastao u rit i ovaj, nije moglo da se dođe do vode. U blizini je bila čak i deponija smeća i sve to bilo dosta neugledno, ali ovaj, i bila je potrebna neka ideja da to dobije ovaj sadašnji oblik sve. Ja sam svog oca, on mi je pomogao da kupim ovo zemljište, kažem, pre 9 godina, i onda je ovaj, se, kako smo mi to malo uredili, sredili, raskrčili, pa prvo jelo ogradili, pa svake godine nešto uradili i preobraćivali to zemljište u stvari iz ratarske namene u neku drugu. Jel. Podigli smo eto voćnjaka, nekih 560 stabala, to je bilo te prve godine urađeno nakon ograđivanja, zatim naredne godine smo podigli hektar vinograda, 5000 čokota, pa je naredne godine napravljen ribnjak za uzgoj šarana i ostale ribe ima naravno, kapaciteta nekih 3 do 4 tone. Napravili pristup vodi ovom Bačkom kanalu, napravili neku plažicu, splav, znači otvorili mogućnosti pecanja, kupanja i vožnje čamcom. Zatim ovaj, napravili sebi neki objekat gde smo na kraju jel, i došli da živimo. To je ovaj, bila i glavna neka naša ideja, da tu i ostanemo i da tu zasnujemo porodicu. I kada je to sve primilo, taj neki oblik sadašnji, onda se javlja naravno ideja za turizmom. Dolaze ti prijatelji, prijatelji dovode svoje prijatelje, svima je lepo kod nas, to se stalno nešto kula, sprema, ovaj, služi piće, neki dogovori, kombinacije prave. I ovaj, svi vikendi se svode na to da se dođe malo na salaš, da se opusti. I dolazili mi prijatelji iz grada, moji prijatelji sa studija i iz srednje škole. I to je jednostavno, onda se javila je ta ideja da se to sve, ajde, komercijalizuje i da se, eto, iz sve te priče stvori možda i neka korist. Samim tim žena, eto, što kaže, je završila turizam i ona uklopila svoju struku u sve ovo. I došla tako sa 1000 ideja. Da, i onda tu se javljaju neke nove ideje, pravi se jedna sala,
koja je nekih kapaciteta do 100 ljudi, gde mi sad već možemo da sve te naše proizvode ispomenut, i ribu, i voćnjak, i vinograd, i ribnjak, i sve te proizvode da sprovedemo, da plasiramo kroz našu salu i kroz naše goste. I eto, to je u stvari poenta i naš cilj sve ove proizvodnje i rada i održavanja ovog salaša. Kao što sam već spomenula, ja sam se doselila ovde sa 1000 ideja, s obzirom da sam završila turizam. Onda, prvi neki naš projekat bilo je da smo organizovali likovnu koloniju. To je bilo prošle godine u junu. Kolonija nije bila toliko posećena, ali došli su neki naši prijatelji koji su doprinjeli tome da bude lepše. Tako da, posle toga smo organizovali takmičenje u Ribljem kotliću. To je bilo prošle godine u junu mesecu takođe. Jako je bilo posećeno, tako da smo onda se bazirali na te neke manifestacije da bi što više ljudi dolazilo, videlo naš salaš i uživalo sa nama koliko mi uživamo ovde da podelimo i sa njima. Tako da smo ove godine takođe imali Zlatni kotlić, imali smo Grožđembal koji smo organizovali 12. septembra i sutra se organizuje izložba pasa takođe na salašu i kroz te neke manifestacije mi želimo da doprinesemo nekoj reklami salaša, nekoj promociji i to su neke, pre svega, ajde, moje i na kraju i zajedničke ideje koje su se izrodile tokom ovih godinu dana. Tako da mi smatramo da ćemo salaš još više razvijati. Ovo je samo neki početak koji je po nama dovoljan i mi smo za sada zadovoljni. Neka ide mic po mic i polako i iće to sve lepo svojim tokom. Ovo je deo našeg voćnjaka. Ovo su dunje. U voćnjaku imamo oko 560 stabala. Voća, dunja, kruška, jabuka, kajsija, breskva, šljiva, ringlov, znači što šta. To i baš i nije baš pametno raditi toliko voća na maloj površini, ali iz naših nekih potreba za rakijom koju pravimo i za ostalim prerađevinama gledamo da budemo raznovrsni, ali da svega da imamo pomalo. Znači, što se tiče, jel, ajde, Vojvodine i ovog podneblja, rakije koje se piju su dunja, kruška i kajsija, njih najviše i pravimo. Što se tiče ostalog voća, od breskve pravimo džem i sokove domaće. Od višnje pravimo sok, od zove, dobro, ona nije deo voćnjaka, ali imamo domaći sok od zove, i od jabuke pravimo sok i tako. Znači, jabuka isto ide kao konzumna, se služi i tako. To je nešto što mi sve radimo što se tiče voćnjaka i što mi proizvodimo. A sad, i to je neki cilj, u stvari, držanja ovog voćnjaka, da kompletiraš trpezu kojom ćeš da poslužiš goste i da gledaš da te sve svoje proizvode na malu količinu kroz gotov proizvod ponudiš gostima. Ukoliko proizvodiš veće količine i gledaš da ti budeš taj proizvođač koji predaje to dalje u gostiteljskim objektima, nemaš ni dobru cenu, nemaš računicu, a na ovaj način je to tek kad dobija neki smisao. Ribnjak smo napravili uz pomoć sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Konkurisali smo, tražili sredstva za to i stvarno, eto, ovom prilikom mogu i da se zahvalim. Pomogli su nam da to sprovedemo u delo. Ribnjak je podignut i mislim da se baš onako uklapa u ovaj sav ambijent. Ribe ima raznorazne. Ideja je da se ta riba služi u tom našem restoranu u Čardi. I da, znači, ista ta priča što sam rekao, znači da dođemo do tog gotovog proizvoda. Što se tiče nekih planova i širenja kapaciteta, za sada nemamo neke planove, zato što je to, eto, se tačno tako uklopilo kako jeste u ovu površinu. I njegova neka namena je da ti gosti, ne treba on da bude, znači, prevelik, treba ti gosti koji dođu da mogu da pecaju. Znači, to je neka ideja da mogu svoj ulov da pripreme ovde kod nas na salašu. Takođe, da kada dođe, eto, neka
da kažem, sezona prodaje ribe, a to je Vadnji dan i Veliki petak, da ovaj, eto, ode lokalno stanovništvo okolo može da dođe taj dan da kupi ribu kod nas i da taj način, ovaj, kako da kažem, napravimo tu tranziciju, promjenu te ribe, znači da mlađ do godine postaje veća riba da ode u prodaju i da napravimo taj neki krug da sami proizvodimo ribe od mlađi do konzumne ribe. I eto, to je nešto što očekujemo od ribnjaka u budućnosti. Osnovnu školu sam završio ovde u selu, jel, kao i svi, i onda šta je bilo dalje odluka, gde ćemo dalje, šta ćemo, u koju srednju školu, odlučio sam se za informatiku, računara i elektrotehničkoj školi u Novom Sadu. Lepo sam bio prihvaćen što se tiče društva, sve odlično funkcionisalo, dosta sam ja i komunikativan i nemam taj neki problem zatvorenosti zbog sela, ali ovaj, jednostavno uvek me vuklo nešto u selo, da se vratim, da dođem, čekao sam jedno vikend da dođe, da ja dođem ovde kući, nekako me sve to gušilo. I to kažem, nadomestio sam to nekako, eto, vikendi ovde, radni dani tamo i funkcionisalo je to dobro. Zatim sam pisao poljoprivredni fakultet, studirao i to je fino išlo, novo društvo, nova poznanstva i to je bilo sve u redu, ali opet i dalje ta želja za selom i želja za povratkom u ovaj kući, mislim da je problem bio i taj prostor u kom živim, stan koji je mali, jel, studentski, klasičan, znači bez nekog, znači nemaš onu širinu na koju sam navikao. I ovaj, i eto, to je sve nekako uticalo i nekako nisam, ne smatram da, ovaj, iako možda bi mogao da pronađem neki posao i da se snađem u gradu, ali mislim da ne bi se, ovaj, ne bi bio srećan i zadovoljan. I uvek, ovaj, ne bi smatrao ovo povratkom na selo, nego uvek ja sam ja imao u glavi da ću živeti na selu, ali nisam znao na koji način da, jel, ostvarim sebi neki i mir i prosperitet i u svemu tome. I ovo je neka ideja i gde sam pronašao sebe i ispunio sebe i ne mislim nikad da odem odavde. E sad, Sandrino mišljenje ima nešto drugačije, pa neko ona kaže nešto o tome. Da, mi smo se doselili 92. godine u Turiju, moja porodica i ja. Ja sam isto završila osnovnu školu u Turiji. Nakon toga sam otišla u Novi Sad, tamo sam završila srednju školu, upisala fakultet. E sad, moj fakultet, samim tim što sam studirala turizam, to me je postaklo da mnogo putujem. I onda mi selo uopšte nije bilo u nekom planu da se ja vraćam na selo, nego sam zamišljala sebe kako otputujem negde, da ću se ja tamo pronaći u nekoj drugoj zemlji. Međutim, uvek postoji to nešto što te vuče kući i uvek treba imati neku tačku sa koje polaziš i koje se vraćaš. Tako da sam ja vikendom dolazila, naravno, da posetim moju porodicu, mog momka, tadašnjeg momka. I kada smo počeli već da pričamo o nekoj našoj zajedničkoj budućnosti, moje mišljenje je bilo da treba da živimo u gradu i da treba da ostanemo tamo. Međutim, kada sam malo, Pavle, to je naravno bilo drugačije, međutim, kada sam malo više razmislila o tome kako će moje dete odrastati, kakav ću ja posao imati, tada su bile jedina mogućnost posle fakulteta, s obzirom da nakon fakulteta mi nemamo nikakvo iskustvo, znači sve treba sad da se stekne u praksi. Ja sam jedino imala mogućnost da se zaposlam u turističkoj agenciji. E, u turističkoj agenciji sam radila mesec dana i shvatila koliko to nije neki moj poziv i da se ne pronalazim u tome. Onda sam ipak odlučila da se doselimo, da podržim Pavletovu, jel, ideju da se doselimo ovde i da živimo na Salašu. Mene je ovo bilo primamljivo zbog prirode kojom smo okruženi, tako da smo mi počeli da živimo ovde i posle dva dana ja sam mislila da se nikad neću prilagoditi na selu. Međutim, kako je prošlo mesec dana, jako malo vremena je prošlo, da sam se ja totalno prilagodila ovde i ne bi se vratila u grad. Zato što sam videla koliko selo ima više mogućnosti. Nama je grad jako blizu. Nama treba pola sata da stignemo do Novog Sada i možda i manje do Bečeja i Vrbasa. Tako da sve što nam nedostaje da bi mogli da... Što nam nedostaje na selu, mi to jako lako možemo stvariti. Kao što, na primjer, možda pozorište, što smo jednom prilikom pričali o tome da nam je neki nedostatak ili neki veći marketi. Tako, a sve ostalo za dete, za igru, za odrastanje, naše dete je upoznalo sve životinje, zna sve životinje da imitira i to je nešto što se ne može ničim zameniti. Deca u gradu nema i toliko mogućnosti koliko deca na selu. Ja svom detetu to nikad ne bi uskratila.
Ovo je možda i tačka na salašu sa koje se najviše vidi neki najlepši pogled pruža. Ovamo vidimo prostranstvo pružanje kanala prema Bačkom gradištu. Ovamo imamo most naš turinski, to je naše čuveno kupalište gde smo se najviše kupali i skakali sa njega. I tu postoji neka naša mala seoska plaža. I isto se vidi onako i dolaze ljudi da pecaju i prelep je pogled. Kanal ovde inače ima neku širinu i može i dosta je i čisti, može da se kupa i peca i dosta je turija i poznata i dolaze puno pecaroša da pecaju. Tako da i ima neku širinu, u nekim mestima je kanal uzak i nije pogodan ni za neki rečni saobraćaj ili ništa. Ovde onako sreća, eto kažem, što smo mi baš iz turije, baš je ovo zemljište na takvoj lokaciji da nam i pruža te neke mogućnosti. E sad, i eto, pogled ovamo na vinograd i na naše objekte za životinje i ovamo na kuću i na ribnjak i eto, ovde nekako volim da stanem, da vidim, jel sve pod kontrolom odavde se sve vidi. Mi smo članovi turističke organizacije Vojvodine, također nam je bila turistička organizacija Srbije u poseti. Vidim da su dosta pozitivna mišljenja i da je dosta se trude u zadnje vreme, pošto eto što kaže Srbija, mora nemamo, Vojvodina ni planine, ni banje toliko, pa ajde da se oslonimo na salaše i mislim da ćemo imati lepu podršku. Tako mi bar eto deluje, pošto ideja neka je da se više salaša umreži, da pošto salaši su takvi, pogotovo, ajde mi još imamo ovde neko prostranstvo, ali većina salaša se svodi na jedno dvorištance i na taj sadržaj koji ima je dosta je to sve slabo za turistu koji bi želeo da provede više dana u gostima u poseti. Znači, ideja je neka da mešamo proizvode koje proizvodimo. Znači, ja imam određene proizvode, drugi imaju svoje nešto. Ja nemam mlijeko, ja nemam sir, ja ne proizvodim med, ali zato imam svoju rakiju, svoje vino. Pa ajde, ti ponudi kod sebe moje proizvode, ja ću kod sebe tvoje proizvode. I to neko umrežavanje i saradnja i isto tako kao pošto trenutno smeštaja nemamo u planu su da kada nam dođe turista, nek dođe, nek boravi kod nas, nek prošeta, nek vidi šta sve imamo, nek večera prespava i sutra doručkuje i već bi trebalo možda da ide na drugo mesto. E sad, nek u toj istoj ponudi bude i taj neki drugi salaš koji će posjetiti treći salaš i četvrti i možda napraviti sadržaj od nedelju dana gde će on doći, jel naravno kod nas, pogotovo turista iz inostranstva, i gde će ostaviti svoj novac i gde će nam biti naravno svima bolje. E sad, znači, očekujem i od turističke organizacije Vojvodine i Srbije da ona, pošto ima uvid u broj salaša, ima uvid u to ko želi saradnju, ko ne želi, samo tu da se malo više angažuju i mislim da će to da bude jedna lepa priča i jedna dobra i bogata ponuda turistička od Vojvodine. Da. Što se tiče, mi takođe sarađujemo sa Regionalnom razvojnom agencijom Bačka. Njihova ideja nam se jako dopada. Oni su osmislili da se vinari, biciklizam, seoski turizam i svi koji proizvode domaće radinosti da se udruže i da izlazimo na tržište sa jednom zajedničkom ponudom. Tako da oni nas obaveštavaju kad god je neki projekat u toku i takođe nam pomažu u pisanju projekata kako bi mi i sami, a i zajedno kao udruženi, mogli da konkurišemo kako za projekte koje su u Srbiji, tako i za neke evropske projekte. Nama su veliku podršku za povratak naš na salaš, na selo. Pružili su naši roditelji pre svega i oni nam i dalje pružaju i pomoć u podršku za sve probleme. Nije znači sve na salašu lepo. Nama je lepo, mi uživamo, ali dosta tu ima problema koji se trebaju onako polako otkloniti i oni nam zaista pružaju veliku podršku. Mi za sada, kao što smo već spomenuli, imamo tu salu gde mogu doći turisti i gde mi možemo zajednički pripremiti, naši prijatelji pre svega dolaze, gde možemo zajednički pripremati neku hranu, roštiljati. Dolaze nam porodice sa decom, pošto ovo prostor izuzetan, gde deca mogu bezbrižno da se igraju. Tako da u nekoj budućnosti mi planiramo da imamo smeštaj, pošto često imamo pozive gde ljudi žele da dođu na salaš, da provedu ne samo jedan dan, nego vikend da bi mogli prespavati. Mi možemo ponuditi smeštaj u okolini, ali
ljudi kada dođu na salaš, oni žele da ostanu na salašu, da prespavaju tu. I za sada mi nemamo tu mogućnost. A da bi mogli to ostvariti, nama je veliko ograničenje struja koju nemamo na salašu i iskreno se nadamo da će nas neko podržati i da će se ta struja uskoro biti ovde. Tako da to nam je za sada jedno veliko ograničenje i ograničenje za neku budućnost šta bi mogli dalje planirati i kako bi mogli proširiti naš salaš i turističku ponudu. Mi za sada raspolažemo sa solarnim sistemom, jednim znači struja na sunce, koji je do sada stvarno zadovoljavao naše potrebe, pogotovo leti. On je 4 kW punjanja sistem, znači u solarnim panelima, i nekih 9 kW izbacne snage, te zajedno sa sve pretvaračem od 220, na 220 volci sa 24. I sve to funkcionisalo i snalazili smo se, mi malo prilagođavali uz taj sistem. Međutim, neke stvari su jednostavno ograničene si na to da ne možeš da pališ električne šporete, ne možeš da peglaš, nosim u selo da ispeglamo naše odelo. Takođe, bojler radi isto na sunce, greje vodu. I ne na grejače preko struje, nego posebno neki ima sistem koji zagreva tu vodu i sve to uslovljeno lepim vremenom. Dešava se situacija bude da se pogotovo zimi, da po nedelju dana nema sunca, kapacitet iz tih baterija se potroši, struje više jednostavno nema, tada mora se da se pali agregat koji tu priskače u pomoć. Sad se tu i naša bebica pojavila u našim životima, treba prilagođavati i njenim potrebama taj sav život i potrebe za električnom energijom. Tako da, kažem, nije to sve tako sjajno ko što bi moglo da bude. Znači, treba nam podhitno električna energija i tu apelujemo. Znači, i na državu, i na okolo su nam, pošto smo s ove strane nema trafo, ne postoji samo u selu, ne postoji s ove strane vode, ali postoje bušotine od NIS-a koje su sve snabdevene strujom, imaju svoje trafoje. E sad to treba samo da se reguliše kako da oni postanu prodavci i distributeri struje. Šuška se o tome, navodno i postali su, ali mi dalje struje nemamo. Ovo je objekat gde nadržimo životinje. Znači, imamo oko 150 kokošaka i petlova, ima oko 70 moraka, 40 ćuraka. Ovamo pored su nam ovce, imamo jedno konja, ko što ona kaže, dje. I imamo tu tovljenike i dve krmače koji imaju prasice i tako. Tako da to je nešto što imamo ovde. Tu nam je gore i senjak, pošto se bavimo poljoprivredom. Pa imamo i poljoprivrednih proizvoda koje dajemo stoke, naravno, i kukuruze, i žito, i seno, detelina, presujemo pasuljicu, soju i sve. Kako kaže riba? Bravo. Kako kaže riba? Ajde još jednom, kako kaže riba? Bravo.